I ovog četvrtka gledate emisiju Pitajte veterinara. Sa nama je Budimir Grubić, direktor javno-komunalnog preduzeća Veterina Beograd i naravno svakog četvrtka daje odgovore na vaša pitanja. Naši telefoni su za vas od ovog trenutka otvoreni. Možete nazvati na broj telefona 3612111 ili poslati poruku na broj telefona 065-206-9064. Gospodin Budimir i ja smo već počeli priču pre nego što je emisija počela, međutim nije želeo da mi da odgovor na jedno zanimljivo pitanje, rekla bih. Naime, dok sam šetala bulevarom, skrenula sam u jednu ulicu i videla pudlicu, čini mi se, koja je ofarbana u roze. Interesantna boja. Interesantna boja. Iskreno iznenadila sam. Da li postoje posebne farbe za kučiće ili šta rade to ljudi? Da li je to u redu ili nije u redu? Da vam kažem. Zbunila sam. Prvo imamo male, znači toj, srednje i velike pudle. Ovih malih i srednjih ima u različitim bojama. Priroda napravila već crnu, belu, aprikot, odnosno ovu roze, što ste me pitali. Principijalno to pomodarstvo nekako je očigledno da se i kod nas pojavilo u Beogradu, odnosno u Srbiji. Međutim, to je u svetu, koliko sam ja nešto video i po sajtovima... Pa kimi i nokte lakiraju. Pa dobro. Ide i do tih ranica. Nikome ne može da zabrani prosto to lakiranje noktiju, zato što lakiranje noktiju ne ugrožava apsolutno ništa kad je u pitanju zdravstveno stanje, ali što se tiče samog farbanja, diskutabilno, pa ne samo diskutabilno, prosto nekako mi smo... Postavlja se pitanje zapravo da li je ta životinja ugrožena? Pa sad, evo što mi je palo na pamet. Znate kako? Šta znači ugroženost u ovom slučaju? Prosto niko ranije nije farbao pse, pa ne znamo šta će se dogoditi, recimo, posle 6. ili 10. farbanja istog. Pogotovo ako se, recimo, promeni boja, pa ne želi više da bude roze, nego da bude, ne znam... Zelen. Da, ili... znači neka, jel da, neka po volji boja. Ne zvuči onako. Ne zvuči, ne mogu da kažem, normalno. Pretpostavljam da stavljaju farbe koje koriste ljudi. Istini za volju stvarno ne znam. I istini za volju znamo da neke preparate, stvari dosta preparata i testiraju na životinjama, tako? Pa sad ja mislim da se ovde uopšte ne radi o testiranju, ovo je klasična priča o tome zašto se moj pas, moja pudla ne bi razlikovala od svih ostalih pudli. Suštinski, mislim, sve se one razlikuju. Po nečemu. Svaki vlasnik, principijalno, da mu ponudite milion pudli, on će reći, evo, ova pudla je moja. Ili bilo koji pas, uopšte nije bitno. Mislim, svaki gospodar odlično prepoznaje svog psa. Dobro, znamo da je pomodarstvo, sada im stavljaju i ogrlice koje su preskupe, Swarovski, koji ima novce, naravno, i dijamante, stavlja na svoje... Pa ajde, to je u redu. Ja prosto nemam ništa protiv toga. Znate kako, psi ne dišu preko kože kao mi. Oni dišu, odnosno, toplotu odaju dahtanjem. Preko jezika. Jeste. Kod njih je prosto malo drugačiji princip hlađenja nego kod nas. Nisam posve siguran, naravno, jel da vidjet ćemo u nekom narednom periodu šta je to što će se dogoditi sa tima koji su ofarbani, pa eto, onda ćemo verovatno u nekoj emisiji reći, e, to je dobro, to nije dobro, to je neobično, u stvari, ajde da kažemo da je u najmanju ruku neobična odluka da se pas ofarba. Izistinski neobično. Doduše, već smo navikli i na kaputiće i specijalna odelca. To okej, to okej, naravno, to smo već rekli zašto je to pametno, zašto je to dobro. Imate pasa koji jednostavno, čiji dlačni pokrivač nije zbog toga, zbog velikog broja ukrštanja i tako, prosto je došlo do toga da nema kvalitetnu podlaku i kad izađete napolje na 5 stepeni ili na 2 stepena, ne daj Bože na minus 10, mislim, drhti. Ne može da se pomakne. Jasno, jasno. Kaputić je sasvim okej.
I to je u redu. I već su počelo da nam stižu pitanja. Goca nas pita, kaže, u julu mesecu ove godine ujeo je pas lutalice na Novom Beogradu, prijavila je veterini, obavila lekarske preglede, ima i fotografije povrede, to jest ujeda, pa je zanima da li sada može da traži odštetu. Da vam kažem, ako je... Principijalno može da traži odštetu, s tim što ćemo vrlo uskoro i da uvedemo novinu prepoznavanja i mi inače je tražimo da se pas prepozna. Često se događa da ljudi odu u goste, da ih pas prijatelja gricne ili tako nešto, pa onda prijave to kao da ih je ujao neki pas sa ulici ili šta ja znam. Suštinski, sama procedura je, ja mislim, ima i na sajtu komunalnog za stambena pitanja sekretarijata. Mi prosleđujemo svakako... Vaš izveštaj. Mi odmah dobijamo od doktora koji je obavio pregled sa infektivne klinike, mi direktno dobijamo, sada više ne ide preko uprave za veterinu i veterinarske inspekcije, nego direktno dolazi nama jer mi imamo sada ovlašćene veterinare. Ali sve informacije su javne, transparentne i može uvek i sama da se raspita i da nas zove i da dobije pravu informaciju. Može i nas da nas zove, može i sekretarijat svakako, mislim. Gledalo se na vezi. Dobar dan, izvolite, s kim razgovaramo? Halo, ovde Mirjana iz Brusa. Dobar dan, iz Brusa? Da. Nismo znali da se i tamo gledamo. Gledate se, kako da ne. Imam psića godinu dana, sutra puni. Od pre meseci po dana oko levog oka mu se stvorila neka promena, počelo da pada dlaka, prvo iznad oka, sad ispod. I sve mu to opala dlaka. Sad ne znam, vodila sam ga kod veterinara, razne neke kapi davali, ništa ne pomaže. Ne pomaže voda majku. Sa korita Ivana. Sada ćete čuti. Evo ja ću vam reći, pošto... Prosto to je čest slučaj u veterini da nastupi alopecija, odnosno opadanje dlake, nekada oko oba oka, nekada na nekim drugim delovima, ali često se događa da se to baš događa oko jednog oka. Ono što je neophodno, to je da se uzme skarifikat, odnosno da se uzme bris sa tog dela gde je nestala dlaka. E sad, ono što vam ja moram preporučiti, znate kako, kada vi tretirate sa raznoraznim kapima, antibioticima i svim ostalim, vi praktično dobijete pogrešnu sliku šta se događa. Sada morate da napravite jednu pauzu od 7, 8, 10 dana po bilo koju cenu i da kolega uzme uzorak, odnosno da uzme bris, da se uradi antibiogram i da se vidi o čemu se radi. Moja lična pretpostavka najčešće se radi o stafilokokusu aureusu i naravno različiti sojevi stafilokokusa reaguju na različite antibiotike, naravno uz analizu šta je, dobit ćete i antibiogram, tako da će kolega odlično znati što da preporuči u daljoj terapiji. Zapravo, situacija je slična kao i kod ljudi. Da. Moraju da se urade neophodne analize i hvala vam puno na pitanju. Možete nas nazvati, telefonske linije su otvorene, da ponovimo još jednom, 3612111 i možete poslati poruku na broj telefona 065-206-9064. A mi nastavljamo dalje priču. Zapravo, podelili ste sa mnom jednu odličnu priču. Život piše priče. Kako da ne. Ali ozbiljne priče. I zapravo moramo da se prisjetimo tragičnog požara koji se dogodio 9. marta 2016. godine na Novom Beogradu. Tada su stradali majka i sin, Nadežda i Milomir, a iza njih je ostala njezinica Beatrice. Umeđu vremenu, vi ste je pazili, imala je operaciju i sada je udomljena, ali daleko odavde. Jeste. Otišla je čak u Sloveniji. Jeste, otišla je u Kopar, tamo je već skoro 2 godine, godinu i više od godinu i po dana. Bila nam je u poseti u sredu, četvrtak i petak prošli, s obzirom da je bila i kod mene kući. Bila kod kuće, nije kući bila. Neverovatno je da
posle godinu i po dana, a da se nismo videli, deca toliko obradovala. Sada i vidimo svima, jeste, fotografije. Jeste. Toliko se to je Beatrisa. To je Beatrisa, odnosno ova leva je Beatrisa. Evo je. Evo, tako je. Srednji šnaucer. Mislim, stvarno, tako nešto se, prosto, to samo život može da napiše takvu priču da, evo, posle dve godine, kada takav jedan pas koji je preživao stvarno Golgotu, kad je u pitanju od požara i kasnije on je bio i operacija i kod jednog pa kod drugog, mislim, mi smo jako vodili računa, ona je bila čak i kod nas u firmi, postala je prava maskota, međutim, prosto to bio je potreban vlasnik, ona je dugo godina imala svoj topli dom, imala je vlasnika. Ali čini mi se da je sada naišla na ljude koji će ponovo, odnosno koji su joj već pružili topli dom, mnogo ih voli. Da su baš srećni i zadovoljni. Yes. Da je obostrana i ona sreća. Zadovoljna. Yes. I srećna. Malo promenila navike, sada trči sa vlasnikom. Yes. Yes. 10 km, boga mi, to ovde nije imala običaj, ali stvarno je kao struna nategnuta, zdravstveno fenomenalna, lepo izgleda, baš onako kako treba da izgleda jedan srednji šnaucer i definitivno se vidi da je srećna. Gledalci se javljaju, još neko je na vezi. Dobar dan, izvolite, s kim razgovaramo? Dobar dan, želim Milinković Nikola ovde iz Suseka kod Beočina. Dobar dan, izvolite. Hteo bih gospodina doktora da pitam, do 9. godine imam jednu malu šicu. Da? Do 9. godine bio sam u Nemačkoj, tamo imaju klinike, tamo sam meni stalno vodio i sve je bilo u redu. Međutim, ona je dobila sada kamenčiće na zube i ovde nemam u Novom Sadu nigde da to mogu da očiste, nemaju ni aparate, a ne znamo šta da radimo. Tako je pošle nekad da smrdi iz usta. Dođite u Beograd. Mi imamo aparate. Mislim, baš me čudi da u Novom Sadu kolege nemaju... To je ovako već počela da bude prosto neka onako... Uobičajena praksa, ali znate kako? Reći ću vam... Mali broj ljudi vodi tako računa o psu kao vi. Retko se događa da vlasnici hoće da skinu kamenac sa zuba njihovih ljubimaca, čak ih nekada i ne primete. A možda i ne znaju da treba da... Ne, sam aparat uopšte nije tako jeftin i znate kako, svaka ova tržišna priča nekako uslovljava da nekada neko uzme aparat, a neko ne uzme aparat. U svakom slučaju, izvolite, dođite u veterinu Beograd. To će svakako biti jedan lepi izlet i koristan. I to ne traje dugo, to je cela priča sa sve anestezijom, traje 40-ak minuta. Imate vremena da popijete kafu i da se vratite po vašeg ljubimca. Da li smijem, gospodin doktore, da vam nešto još kažem? Kako da ne? Pazite, ona ponekad se malo lizne i onda prenese tu infekciju na kožu i ako mi nju jako dobro u čistoći držimo i sve u redu, znate. Pa onda tu bude malo ona i gricka se kao navodno da ima buva, međutim nema, mi to jako dobro pazimo i sve u redu. Da li ona od te infekcije preko zuba može da... Pazite, ona je sada, bila je do 9 godina u Nemačkoj, sada je 3 godine ovde u Srbiji, već je 12 godina po knjigi, ona bi trebala da već ode na onaj svet. Međutim, eto, ja sam nju... Evo, ajte, odgovorit ću vam odmah. Ne radi se o infekciji uopšte koja je moguće prenosiva. To je prosto, znate kako, u prirodi nije ništa nemoguće, ali ovo je malo verovatno. O čemu se radi? Kako organizam stari... Znači, kako kod pasa, tako i kod nas i kod svih životinja, uopšte kod sisara i kod uopšte bilo koje vrste životinje, tako imuni sistem lagano pravi greške, odnosno imuni sistem popušta. Infekcije koje se događaju su svakako zbog pada imuniteta. Ajte, dođite, preporučit ćemo šta je to što bi moglo da podigne imuni sistem posle, jel da, infekcije, odnosno posle skidanja kamenca. Pa da se još dugo druži sa vama. Pa tako. Doktore, debelo hvala. Molim lepo i drugi put. Hvala i vama na javljanju, a nama pristižu poruke. Osim jedna zanimljiva poruka koja vas vraća na početak današnje emisije. Pričali smo o tome da pojedinci farbaju svoje kućne ljubimce. Konkretno je bilo reči o pudici koja je farbana u roze. E sad, Gormar kaže...
Sve to pomodarstvo započelo je pre 20-30 godina kada počinju ljudi da zamenjuju vrednosti te ljubav prema ljudima usmeravaju ka životinjama. Uče i decu od malih nogu da vole kuće više od komšije kako mu je pas najbolji prijatelj, što naravno, ako normalno razmislite, nije moguće. Goran Marković kaže. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Apsolutno. Tako da, znate, neko voli ovo, neko voli ono. Neko voli više psa, neko više voli mačku, neko više voli čoveka. Nekome su ljudi dozogrdili, nekome nisu. Ja bih preporučio da se vole i ljudi, da se vole i životinje, da se ljubav, ona se ne može podeliti. Ona ne može da se usmeri, apsolutno. Ili je imate, ili je nemate. I za jedno, i za drugo. E sad, svakako, kažu, ko ne voli životinje, ne voli ni ljude. A ne treba u svakom slučaju osuđivati. Naravno, naravno. Znate kako, tih sentenci, toliko se sentenci pojavilo u zadnjih, ne znam, 20 godina, ja prosto sa mojih 60 imam pravo da komentarišem šta se pojavilo za gomilu ovih godina u zadnjih, recimo, 10. Pa kad kažu, ja više volim, otkako sam upoznao ljude, sve više volim životinje ili tako nešto. Prosto mislim da nekako, neka trenutna ozlojeđenost ili trenutni odnos prema nekome ne treba pretočiti en general u nešto i reći, e sad ovo volim, ovo ne volim. Prosto, nekada više volite ovo, nekada više. To je isto kao kad vam se više dopada. Ne nađemo meru, neku zlatnu sredinu. Sredinu, upravo to. Ja mislim da je to pravo rešenje. I gledala sam je na vezi. Nije loše da čujemo i njegovo mišljenje. Dobar dan, s kim razgovaramo? Da li je neko na vezi? Izvolite. Dobar dan, pozdrav za vas i za doktora. Imam jedno pitanje u vezi psa. Imam američkog buldoga starog 2,5 godine. Već neki godinu dana otprilike znamo da ima epilepsiju. Sad ti napadi nisu toliko česti u zadnje vreme sa terapijom, fenobarbitolom. Međutim, zanima me, učestali su se ponovo u zadnje vreme. Jel postoji neka mogućnost kako možemo da ih odgodimo i neki dugoročni način kako možemo i njoj to da olakšamo? Kazat ću vam, principijalno, te vrste obolenja su uopšteno tamni vilajet. Događaju se prosto kao neka genetska greška, poremećaj metabolizma, uzrokovana, jel da, prosto genetikom. Suštinski, Može da se odgodi, s tim što bih ja vama ipak predložio jednu stvar, a to je da dođete kod nas. Evo, ja ću lično da siđem dole, pošto sam skoro na imatoriji, ima još neko ko je stariji od mene, ali ja mislim da se najduže bavim sa psima uopšte. Zakažite preglede, dođite, pa ćemo porazgovarati vezano za tu vašu priču. Možda postoji nešto što uzrokuje i što provocira zapravo pojavu takvih simptoma. Može? Da, naravno. Te bi samo pitan za još jednu informaciju. Dešavalo se nekoliko puta u toku noći da ima napad kada je u sobi gde je ugašeno svetlo, a uključen televizor. Sad zanima me da li to može da dovede do pojave napada, s obzirom da ponekad na televiziji vidimo upozorenja da nekad neki jaki imidži ili slično mogu da dovedu do epileptičnog napada. Može da bude, ali ne mora da znači. Nije neki odgovor, nisam vam dao neki odgovor, ali u svakom slučaju jako bih voleo da ja pogledam, da napravimo jednu kliničku analizu prosto vašeg psa u kompletu, pa da onda sagledamo sve, pa da donesemo neki konačan sud. Ovo je vrlo kompleksna priča. Čini mi se da kod ljudi nije epilepsija rešena, u stvari znam da nije apsolutno rešena, posebno kod životinja. Pa kontroliše se, mislim, i mi kontrolišemo, u veterini se svakako isto jako daleko odmaklo kad je u pitanju prevencija i lečenje, svakako ne, ali kontrola.
prosto te priče. Ublažavanje simptoma. Jeste, jeste. To je terapije koje su... Nekada se i zaustavi u potpunosti kada se terapija pravilno odredi, kada se pravilno pristupi, kada postoji volja i želja za davanjem na vreme terapije, postižu se jako, jako dobre rezultati. Hvala vama na ovim pitanjima u stvari. Možete da se javljate i da nam postavljate pitanja. Naše linije su otvorene, dakle 361-211 i možete poslati poruku na broj telefona 065-206-9064. Stižu nam pitanja. Opet se vraćamo na onu priču o pomodarstvu. Eto, podstakli smo malo naše gledalce. Ovog puta reč je o papučicama za kuce. Kako malim psima zaštititi nogice? Da li je u redu da nose papučice? Pa jeste. Znate šta, mislim da smo jednom prilikom pre par nedelja pričali o tome kada je inteligentno to staviti te papučice, odnosno kada je pametno i inteligentno zaštititi šape. Tokom zime, padavine, sneg, led i tako dalje, prosipa se puno soli. Industrijska so nagriza tkivo uopšte vrlo puno. Izvedemo psa, on je u šetnji 5, 10, 15, 20 sat, sat i po, 2. Za 2 sata korozivno dejstvo soli je vrlo, dakle, vrlo vidljivo. Dakle, i vi koji nemate kućne ljubimce, odnosno pse, nemojte se iznenaditi ako u parku sretnete kucu koja ima papučice, tako? Između ostalog, to da. To su ljudi, legitimno. To je prosto stvar procene. Znate kako, video sam ne tako puno, ali dovoljan broj ljudi koji veoma vodi računa o tome, znajući da su šapice njihovih pasa osetljive na neke spoljne uslove. Jasno. Naravno, potpuno je bespredmetno to raditi kada su temperature i kada ovakvih stvari iz tih spoljnih uslova nema. Znači, okej, prosto u redu je. Još jedan gledalac na vezi. Dobar dan, izvolite, možete postaviti pitanje. S kim razgovaramo? Pa dan, Goca iz Požarevca zovem. Iz Požarevca? Kako je vreme u Požarevcu? Je li hladno? Kiša? Evo sam samo doma da pitam doktora nešto. Imam jedan problem. Mi smo uzeli jednu kucu iz Nemačke, to je jedan bigl koji je bio u laboratoriji tamo za ispitivanje. Aha. E sad, posle godinu dana smo ga mi udomili, sada je kod nas već 12 godina. Međutim, imamo problema, nekako stalno neko zapalenje uha ima, i levog i desnog. Tu imamo dobrog veterinara u Požarevcu koji je pripisao kapljice, međutim, veliki je problem to njemu da se da bilo šta, on to ne dozvoljava, ne komunicira. Inače je ovako super, ali kad su u pitanju lekovi ili kad bi nešto trebali da mu pomognemo, kao što, na primjer, što bih htjela da mu očistim isto kamenac, tu nemamo šanse. Šta i kako da uradim da bi to mogla nekako da mu... Da biste mogli da mu dati terapiju, jasno. Izvolite. Da mu dam terapiju i on se češa, ja vidim da ušići su mu ponekad čak i krvavi, odvedemo ga tamo, stavimo mu korpicu, ali ne komunicira. On se plaše verovatno još dok je tamo bio u toj laboratoriji. Jasno. A inače je ovako super. 12 godina imam još jednu kucu, još jednog labradora koga smo domili, još jednog vučjaka. Svaka čast. I to sve sa ulice. Te dve. Ovaj jedan je iz laboratorije. Eto, to je to. Hvala na pitanje, izvolite. Vi mi sve i postaviste mi pitanje i odgovoriste na pitanje, sve ste učinili. Da vam kažem. Naravno, nedovoljna je ta terapija kapima. Tu svakako bi bilo veoma zgodno naneti i možda neki triderm krem na ušne školjke da se smiri upalni proces. Međutim, bez parenteralne terapije, a pričamo o parenteralnoj terapiji u kom smislu? U smislu davanja antibiotika pod kožu, odnosno intramuskularno, u zavisnosti od antibiotika, pogotovo kod ovakvih dubinskih promjena u srednjem uvu, mislim da bi se ta terapija prosto morala malo raširiti i napraviti kompletnijom i kompleksnijom.
On je antibiotike dobivao, to nije problem. To mogu uzme malo pašteticu, to proguta. Ali ja sam mislio na parenteralno davanje, znači prosto inekcijno. Pretpostavio sam da ste u tom smislu davali terapiju antibiotsku i da ste u tom smislu da je on bio relativno onako pokriven. Međutim, nikada oralna terapija kod pasa ne daje tako dobre rezultate kao inekciona. Da se precizno izrazim. A što se tiče njegove nesaradnje, pa znate kako, ja nisam hteo da sarađujem sa zubarima i mojim roditeljima, međutim, nekako su me ipak ubedili da moram da sarađujem. 12 godina sam sa njim, zapravo toliko ga volimo, to je nešto neopisivo. Ne samo njega, nego i ove druge. I ja sam sa njim, kad je bolestan, ostavim u sobi, spavam ekstra u drugom odjeljenju, samo da se ne bi prehladio. Mislim, tu je sve stvarno u najboljim redu. To sigurno, u to ne sumnjam, ali prosto ne mora se biti grub prilikom terapiranja, ali vi morate da pokažete njemu volju da nećete odustati od toga što ste naumili da mu isterapirate. Razumete? Da, razumem. Znači, ja imam isto psa koji ne želi da sarađuje ni sa kim, čak ni sa mnom ne želi da sarađuje, ali nekako ja na kraju mu pokažem da prosto on mora da sarađuje i da je to za njegovo dobro. I posle 2-3 aplikacije, terapije i svega ostalog, smiri se on odlično. Kad on shvati da ga manje srbi i da ga manje boli, i te kako psi uopšte nisu tako neinteligentni kao što mnogi misle. On hoće da ujede čak. Pa gospođo, da vam kažem, možete staviti korpu, možete mu zavezati njušku sa pertlom, sa zavojem, to uopšte nije problem. Znate, kad vi njega imobilišete, da se on bavi skidanjem prosto tog poveza, vi slobodno, vi imate dovoljno vremena da odradite po ušima ono što želite. Da, imate potpuno pravo. Pokušat ću, baš sam stvarno najljepše hvala, vrlo, vrlo puno ste mi pomogli. Molim lepo. Hvala vama na javljanju. Stižu nam poruke. Sad ne znam koju pre da pročitam, ali recimo zanimljiva je slučaj sa macom koja je bila stara oko 2-3 nedelje kada je usvojena. Ujutro voli da se malo pomazi, ali ubrzo počne da grize i da biva agresivnija. Odgajala sam je s puno ljubavi i žao mi je što neće da se mazi. Sad ima 8 meseci, šta da radim? Pita tica. Počnemo od sterilizacije. Iste teci sa mace gde se hormonski status malo spusti. Drugo, znate kako, ja sam apsolutno protiv bilo kakve agresije i neke fizikalije kad su u pitanju deca, životinje i to. Ali čvrst stav, evo upravo malo pre ovo što smo pričali. Pa, nadovezamo. Prosto čvrst stav vaš da je griženje potpuno zabranjeno i potpuno je neukusno da neko ruka koja ga hrani, koja prosto vodi računa o njoj, da je grize. Baš ne ide. Pa ne ide. Pa ja bih rekao da ne ide. Stižu nam pohvale. Hvala puno. Kako je to lepo čuti. To je lepo čuti. Hvalite nas i dalje. Hvala, hvala. Možemo se truditi da budemo još bolji. Ponovo, pitanje kako zaštititi šapice ljubimcima kada krene zima i led. Već smo pomenuli čarobne papučice, odnosno čizmice. Može i improvizacija istih. Uopšte nije problem. Malo mašti na volju i rešenje je tu. Jednostavno. Kako ublažiti simptome paradentoze? Pa da vam kažem, kako ublažiti, znači ne kako rešiti, da, to je adekvatno pitanje, jer kako rešiti paradentozu? Nikako. Nikako. A kako ublažiti? Skidanjem kamenca što je češće moguće, davati hranu različitu, davati hranu koja je meka, u momentima kada se pojavi promene na desnima, kada se onako zacrvene i kada su očigledne. Izblendati, verovatno, da bi... Pa možda čak i ne izblendati, ali recimo da bude prosto meka. Ne hrane svi sa granulama. Ja prosto hranim pse sa kuvanom hranom. Piletina, pirinač,
svašta, mislim, uopšte džigerica, bela džigerica, odnosno pluća i tako. Znači, davati im mekšu hranu koja neće iritirati desni i svakako posle izvesnog vremena. To je prosto ciklična priča kad je u pitanju paradentoza. Ona krene, zahukta se, pa se zaustavi jer prosto imunni sistem odradi. Treba samo ispratiti. Naravno, malo ispratiti. To i vidi se po desnima. Jes, apsolutno. I još neko je na telefonskoj vezi. Dobar dan, izvolite, s kim razgovaramo? Dobar dan, Snežana, pored telefona. Prvo da vas pozdravim, svaka čast na pitanjima. I ovaj gospodinu veterinaru, stvarno fantastično, nemam reči. Jedno pitanje, evo sad ste me potakli isto na još jedno pitanje. Izvolite. Vezano za ishranu, da li granulama ili kuvanom hranom ili kombinovati dobre kvalitetne granule i kuvanu hranu, pošto je veliki pas u pitanju. A drugo pitanje je vezano za zaštitu od krpelja i sada u zimskim mesecima kad je relativno ovako toplo. Da. I da li postoji neki način, zaista ih je letos i na proći bilo u nenormalnim količinama, da li će se nešto prskati, gde su velike zelene površine, da li prskanje komaraca utiče na te larve krpelja. Ne. Znači, zaista to, mislim, smatram to jednim ogromnim problemom, znači vidim da ništa se ovde kod nas ne radi po tom pitanju. Eto, toliko, hvala vam i hvala vam. Prijetno. Evo, kazat ću vam, svakako se radi, svakako se radi. Ja sam prosto čovjek iz sistema i poznajem odlično kako sistem funkcioniše. Komarci, ako ste primetili da zadnjih možda godine i po dve dana, stvarno bre, uopšte nemamo komaraca. Ja možda negde i u nekom periodu, ali uglavnom ih nemamo. Što se tiče krpelja, krpelji su isto kao i komarci bili sezonska priča, sada priroda jednostavno napravi neku svoju interesantnu priču, poveća broj krpelja u jednom momentu, a u drugom momentu ih smanji. To je prosto jedan prirodni ciklus i tu bilo koja vrsta prskanja, prevencije ili bilo čega u tom smislu ne pomaže. A evo kako da odgovorimo, pošto u inostranstvu uglavnom preparati dolaze u Srbiju. Pričamo o Bayeru, pričamo o nekim američkim firmama, znači nemačkim i tako dalje. Što bi u prevodu značilo, zašto bi oni pravili preparacije protiv krpelja ako su oni rešili problem ovaj isti taj koji mi kao ovde sad imamo navodno? Svuda se tu koriste iste preparate. Pa naravno da koriste, zato što svuda ima krpelja i svuda je to navodni problem. Znate, ali zimi je manji problem, je li tako? Znate kako? Principijalno da, manji je problem. Retko ga ima, međutim, krpelje su prosto takva bića da čim malo skoči temperatura, vi ga imate. Znači, pas može da bude napadnut krpeljom. E sada, pošto imamo one ogrlice, spotove... Ja sam između ostalog videla i neki medaljon koji kao... Ima i medaljon, ima svašta je smišljeno. Ja možda jesam onaj maturi doktor koji... Ali bez hemikalije, kao ima neka... Biljke. Nema ništa, samo medalje. Teško. Verovatno da. Možda deluje kao repelent, ali ne znam u kojoj meri. Ono što na tržištu imamo od ovih, nazovi, skupljih preparata, istini za volju, oni stvarno funkcionišu i stvarno... I nastavite da ih koristite. Jasno. Da vas podsjetim, gospođa je pitala između ostalog granule, kumana hrana, kombinacije ili samo isključivo granule. Doduše, malo pre ste i sami rekli da vašim psima dajete kumanu hranu. Da, s tim što im naravno dam i kada smo u... Kada nemate vremena da... Jasno, daju se granule. Je li to u redu kombinovati? Naravno, može se i kombinovati i jedno i drugo. Šta je najzdravije? Ma sve, suštinski da vam kažem, ne možemo da kažemo ništa od toga da nije zdravo. Ispitivanja neka kažu da se češće kamenac javlja kod granula. Nismo još stigli do te neke priče da bi potvrdili takvu priču. Imamo minut do kraja, još jedno kratko pitanje i kratak odgovor. Kada će veterinari imati obavezu da očitaju čip i vide da li je pas ukraden ili ne, kao kada registrujemo auto, a oni provere da li je auto ukraden? Hvala, pita nas Šon. Da vam kažem, veterinari i kolege imaju obavezu. Imaju obavezu kao što svako ima obavezu kada
nećete da uradite nešto što bi moglo da bude krivično delo, onda ste vi saučesnik u krivičnom delu. Postoji centralni registar gde može sve da se proveri. Ali, da vam kažem, nije samo, što bi rekli, taj problem. Eto, vratili smo se na jednu priču, a to je vakcinacija i čipovanje, da bismo znali čiji je pas, gde je pas i zašto je pas. U obavezi su da, jel da, ako imaju čitač, mislim u obavezi, prosto ljudski je da očitaju i da kažu jeste, nije. Isto tako i kod prenosa vlasništva. Hvala puno. Molim lepo. I bili ste sjajni i dali prave odgovore našim gledaocima. Tu smo sa vama i sledećeg četvrtka. Hvala još jednom na pažnji. Sutra u isto vreme možete pogledati emisiju i isto aktivno učestvovati u njoj. Posvećena je nekretninama. U gostima kod Irine Veljković biće Kaća Lazarević iz Agencije za nekretnine. Hvala još jednom na pažnji.